ovde, jel? To je ovde, tu je Kosturska reka, evo je. To je ta ista reka. Da, da, što ide otud. Otuda. Znači, razgovarali smo sa vlasnikom ovog restorana. Aha. I da vidimo koji deo prostora ovde pored reke. Kako će tu bager da uđe? Uće na kapiju. Ne, ali tu gde će se smesti, kako će raditi? Odavde, odavde da čisti sve ono što može pored reke. Dakle, ovo je jedini pristup odavde. Da. Odavde, pored, tamo do objekta, svuda gde se bude moglo, mada ovde nije veliki problem što se tiče granja, ali ga treba očistiti, bolje i to očistiti nego ništa. Da, dobro, s one strane je njegova tamo obar. S one strane ne znam čiji je, tako da... A? Motorak mu je tu obar, ali je tu... Da. Dobro, ne znam, mi smo već razgovarali. Nije problem. Dakle, tu je, dakle, on tvrdi da je i ovaj deo ispod ove kapije, takođe njegov, i može se i tu nekih 50-ak metara i zajedno s ovih stotinjak, recimo 150 metara dužinski, pored reke, sa jedne strane očisti korito u ovom delu. Mada tu nema puno izraslina, dakle tu nije veliki problem, ali ga treba očistiti.